Zdravo svima, ja sam Miloš, danas je tu samo Muroš i pokazat ćemo vam armbar iz mount pozicije. Generalno jedna tehnika koju svi smatraju da je neka osnova, međutim postoji puno grešaka koje ljudi prave i danas ćemo da pokušamo da to ispravimo i da vam pokažemo neku zapravo verziju koja može da radi u pravom meču. Dođe do duše. E sad, šta hoću ovome da izbegnemo, to je da radite one varijacije gde oni imaju ispružene ruke, pa ja kao stavim te ruke na grudi, šta god znam, krenem odavde, kao prebacim i onda radim nešto što jako je mala šansa da ćete uspe u bilo čemu, kamoli u ozbiljnom meču grapplinga, MMA-a, šta god da radite, mala je šansa da će ovo da radi, tako da nemojte uopšte da gubite vreme, to izbjegavajte i radite zapravo verzije koje imaju smisla. Jedna takva verzija, to je jedna od, da kažem, verzija koju ćemo da radimo, to je armbar kad imamo dupli underhook. Šta to znači? Znači da moramo da dignem oba njegove lakta iznad glave i tek onda napadamo. Kako to radimo? Prvo ćemo da krenemo da napadamo jednu ruku, pa onda drugu. Znači tu sam. U prošlom klipu smo rekli da mogu da gledam, ako vidim da su mu ruke dole nisko, da krenem da napadam vrat, kako on krene niže ruke gore, pa mogu plako da hvatam njegovu ruku i krenem da mu odvajam laktove od tela. Ja volim to radim sa ovim unakrsnim hvatom, znači moja leva ruka hvata njegovu levu ruku. I sad je jako bitno da moju ruku guram u ovom smeru, kao da hoću da uradim neki vid Amerikana, znači hoću da zalepim njegov zglob ovamo za svoju čuču. Tu sam, spustim se i guram celim telom. Kad sam došao tu, menjam hvat, znači ovaj hvat odavde, dolazi preko, a moj lakat ide ispod njegovog. Kao on krene da vrati ruku nazad, hvatam glavu i sad imamo taj prvi underhook. Kad on stegne, sad mogu da polako krenem da otvaram ruku na gore i gledam da mu dignem lakat što više, tako da mu lakat bude u visini glave. Mora da pređe nivo ramena. Kad sam došao tu, hvatam njegovu glavu i sad imamo neki vid kontrole iz koje možda napadamo. U prošlom videu sam pokazao kad odavde idemo ručni trogao, to je super završnica, ali da bi radili armbar, treba će da mi je druga ruka. Kako to radim? Kada sam ovde, kad hoću svoju levu ruku da izvučem, ja držim samo svojom desnom rukom. Znači moja desna ruka drži ovde oko njegovog vrata, vidite. I moje rame hoću da pritisne tu njegov triceps i da ga zalepim. Kada prvo da odvojim ovu ruku od tela, kao da odvojiš tu ruku, neće moći. Sad, hoću se okrenem, vidiš to ovako na telo, i da mu nađem dalje lakat. Isto kao za prvi, čakam na zemlju, kada on stegne, imam da otvaram visoko, dok skroz ne uspijem da mu dignem i drugi lakat iznad glave. Kada mu imam oba lakta iznad glave, sada mogu da napadam armbar odavde. Za ovu kontrolu, šta je bitno? Prvo, hoću da držim jednom rukom njegov triceps, vidite tu. A moja druga ruka ide preko i hvatam moj triceps. Sad kad sam tu, moje grudi su direktno preko njegove glave i mogu da napadam. Generalno ovo je jako neprijatna pozicija i neko može tapne odmah ovde, ali ukoliko ne tapne, idemo u armbar. Sad, kad imam ovde svu dobru kontrolu, hoću da dignem jedno kolano, pošto imam dupli underhook, mogu da biram stranu na koju želim da idem, ali želim da jedno kolano da idem gore iznad njegovog ramena. Znači bukvalno skroz visoko ovde iznad ramena i do lakta. Tu sam ovde. Sad, moja druga noga, hoću da je dignem gore i dođem u ovu poziciju. Kad sam ovde, bitno mi je da ga dignem gore, vidite. Da bi mogao staviti svoje kolano ispod njegovog ramena. Vidite, meni sam čak ovo kolano i povređeno i nisam nešto fleksibilan specijalno, ali kad ga dignem gore, mogu da ubacim nogu ispod. Gde većina ljudi greši, to je dođu ovde i pokušavaju da rade ovo iz ove pozicije. Odavde ne mogu, vidite, ovo je traljavo. Moram da se okrenem i da gledam u tesni, znači kao da idemo u X. Znači, on gleda u jednom smeru, ja gledam u drugom. Znači, ne želim da gledam ovamo, nego ovamo. Tu sam. Kad se dio gore, tu, podignem gore i gledam tamo. I sad stavim nogu ovde. I sad mogu da napadam armbar. Vidite, ovde spajam svoju petu i kolano i oba njegove ruke su ovde izolovane. Šta će se reći ovde? On će uglavnom zaključiti ruke odmah. Znači imat će neki vid kontrole. Sad ja ne želim da padam odavde odmah, već hoću prvo da gledam da mu raspertlam ruke. Znači uvodit ću gornju ruku uvek, to je ovoga koja je preko, i hoću da je podignem i da je stavim u svoj dalji kuk.
Kao da hoću da gurnem ovdje u džep. Također, hvatam lakat i zategnem ovo još više. Najbolje je da stavim svoje grudi preko njega. Sad kada sam ovo uradio, on ne može zaključati ruke. Generalno neće imati dobru šansu da zaključa i sad mogu polako da padam ovu ruku. Kad vidim da on hoće da hvata tu ovdje lakat što god, moja ruka može da je ispod njegove ruke i da mogu da hvatam odmah zglob. To je na vama. Ja više volim da uhvatim ispod i da stavim, znači bukvalno moj lakat pređe preko njegovog zgloba i da mogu da uhvatim lakat fizički. I sad imam baš dobru priliku za armbar. Sad, odavde, hoću da idem uvo ka njegovom kuku i polako da dižem nogu preko njegove glave. Kad sam došao tu, prebaću se preko, mogu da zaključam ruke ili mogu samo da prekrstim noge, ne ruke, pređem na zglob i hoću da kontrolisno sedem dole, hvatam zglob i završavam tako što njegov palac okrećem i idem u stranu suprotnog palca. Ovo je jako efikasan armbar. Ovo je, mislim da je u meču radio Gordon Ryan, skoro je to radio isto i Taylan Dalpera, tako da ovo zapravo je na najvišem nivou. Da pokažemo samo iz drugog ugla, sad kada možete vidjeti s ove strane, generalno tu sam, idem sve kako treba, mount, odavde šta smo rekli, hoću da izglujem jednu ruku, da stavim na zemlju. Hvatam zglob, ruka ide ispod, vracim ruku preko i želim da dignem ovaj lakat što više gore. Da dignem gore i hvatam njegovu glavu. Odavde izvlačim donju ruku, hvatam ovu ruku. Sad, hoću da izgledam drugu ruku, lakat ispod lakta, ovo stavim lakat dolu, tu hodam prstima po zemlji. Kada su mu ova lakta iznad glave, sad je vreme da krenem da napadam armbar. Znači, šta smo rekli? Jedan lakat hvata njegov triceps, to je jedan šak hvata njegov triceps, a drugi hvata nogu. Odavde idemo kolano gore, tu sam, nogu na zemlju, dižem ga gore i okrećem se na stranu. Tamo. Spojeno moje kolano i moja peta. Sad odavde, hoću da mu raspertlam ruke i da stavim ovu ruku u svoj kuk. Kada sam tu, sada želim da nađem njegov zglob i da ga zalepim za svoj grudi, vidite. Znači zalepim za grudi. Da bih prebacio ovu nogu preko njegove glave, neću moći samo odavde to da radim, vidite, to je traljavo, dosta je to trapano. Već želim da stavim svoje uvo što bliže njegovom kuku. Znači bukvalno spučem na ovamo, vidite. I sad, odavde, onoga kao da hoću da ga očešnem, vidite tu. Spajam stopala i kontrolisano padam dole. Neću samo da padnem na dupe, već hoću da imam kontrolu i idem polako. 1, 2, 3, spušam se dole, zaključavam noge i sad, da bih završio, dupli hvatam njegov zglob i odavde dižem dupe gore i vučem njegovu ruku u smeru suprotnom od palca. Ako palac pokazuje ovamo, vučem na ovamo. Ako pokazuje na ovamo, idemo na ovamo. Ako pokazuje na gore, vučem na dole. Ja ovaj volim da okrenem tako da njegov dlan gleda ka plafonu, spojim ruke, jedna ruka za zglob, druga preko šake, dupe gore, vučem i završavam. Ovo je, da kažem, jedna od najboljih verzija armbara koja postoje u jiu-jitsu, najefikasnija, radi se iz mounta, tako da probajte ovo i vidimo se sljedeći put. To je to.